Sinoć je u Elitu 8 ušao još jedan takmičar kog je prvo u studiju propitala voditeljka Ana Radulović. U pitanju Luka Vujović, a njegovom životu malo se zna. Ja nisam siguran, ali mislim da je to bilo nakon par nedelja jer je to kraće trajalo nego ovo ovdje, rekao je Luka. Da li si sada zauzet, pitala je Ana. Ne znam zašto bih govorio, imam nekog u životu ko mi znači. I taj neko je saznao pre 2 dana da ulazim, jer sam ja saznao pre 3, ali ne bih sad da iznosim sve to. Svakako ću imati gard, jer sam stariji, imam 35 godina, ali sve je moguće. Nikad ne reci nikad, rekao je Luka. Šta treba da ima jedna devojka da bi te osvojila, pitala je Ana. Ja sam neko ko ima sina od 12 godina. Ta devojka bi morala da prihvati tu obavezu. Znam da to mnogima smeta. Na početku je u svakom odnosu lako, ali kasnije bude drugačije i dođe do sukoba. Treba da ima svoje ja i da ima dobru energiju, rekao je Luka. On je ušetao u belu kuću i zavladala je potpuna tišina. Ćao svima ljudi, ja sam Luka, živim u Švajcarskoj, imam 35 godina, nadam se da ćemo se lepo družiti. Preduzetnik sam, imam par nekretnina na Zlatiboru. Nikoga ne poznajem ovdje, živim u Njemačkoj i eto, drago mi je što smo se upoznali, rekao je Luka.